Hvala mnogo. E sad, da li je čovjek mudro biti ili ne? Pa sudeći po posljednjim događajima u Ukrajini, baš i nije. Jer ovo što se u Ukrajini dešava, kažu vojni analitičari, moglo bi da dovede i do nuklearnog rata koji bi mogao da uništi pre svega Evropu. Obratite pažnju, ukoliko bi želele zaista da se sukobe, Amerika i Rusija imale su toliko drugih mogućnosti, recimo Aljasku, ali ne, sve opet ide preko Evrope. U Rusiji, u Rostovu, je trenutno naš uvaženi kolega Aljoša Milenković, koji prati situaciju na terenu i pre početka sukoba. Aljoša, dobar dan i mnogo hvala što si sa nama. Kakva je trenutno situacija što se Rusije tiče? Dakle, kakve su informacije? Ti znaš da je ovaj naš deo Evrope praktično odsečen sa tog izvora informacija, da mi više nemamo nezavisne vesti ili bilo kakve vesti iz Rusije. Šta se u Rusiji događa i ka čemu idu događaje? Prvo bih se samo naslonio ili nastavio na pričali o tome da li je čovjek i koliko je čovjek pametno biće ili šta do pa da malo pre. Da čuo sam par posljednjih minuta. Planeta neće biti uništiti. Da li će ljudi uništiti trenutno život za sebe i uništiti sebe kao vrstu? Ovo je vrlo moguće. Ali planeta kao planeta će opstati ili možete njoj ljudi planeta je opstala i posle dinosaurusa. Život se razvijao i posle dinosaurusa. Ko kaže da se neće razvijati ni posle ljudi? Ukoliko ljudi odluče da krenu tim putem. A što se tiče situacije u Rusiji, da, potpuno si u pravu da je, čini mi se, zapadni svet u potpunosti namerno i ciljano odsekao Rusiju od sebe, na prvom mestu zbog toga da se verovatno ne bi informacije koje dolaze iz Rusije da ne bi uticale na ono šta oni na zapadu rade, kako svoj narod ili svoje narode obaveštavaju i šta žele da njihovi narodi misle i u kom smeru da sve to ide. To se zove socijalni inženjering. I to je glavni, da kažem, glavna posledica ovog celokupnog dešavanja koje sada dešava. I taj socijalni inženjering na prvom mestu je vidan na zapadu i ono što si potpuno u pravu, vidan u Evropi. Ono što je interesantno, recimo, Amerika vrlo insistira na tome da Evropa, recimo, prekine kupovinu ruskog gasa kompletno, kupovinu ruske nafte, a u isto vreme traži od Evrope da kupuje od Amerike vrlo skup tečni gas i vrlo skupu naftu. Amerika sama za sebe nema dovoljno, niti jednog, niti drugog. I zbog toga su se američki izaslanici razleteli po svetu da počnu da razgovaraju sa ljudima za koje su dojuče tvrdili da su najkrvoločniji diktatori, uključujući recimo Nikolasa Madura u Venecueli, uključujući lidere Irana, da su delegacije američke otišle njima na noge i da su ih molile da bi zaobišli Rusiju, da bi stavili Rusiju u šah-mat situaciju, da oni počnu da dostavljaju naftu i gas Americi na prvom mestu i onda delimično Evropi, ali po cenama koje naravno bi išle preko američkih kompanija, što znači da su finansije kao i skoro uvek do sada i ekonomija na prvom mestu iza svakog rata, pa čak i ovog. Rusija ima ogromne resurse i Rusija je toga svesna. I Rusija, naročito od 2000-ih godina, je počela intenzivno da ulaže u svoju armiju, zato što je pretpostavljala da ovako nešto može da se desi, jer nije ovde priča niti o demokratiji, niti o ljudskim pravima. Ovde je samo isključivo priča o tome ko će kontrolisati ogromne prirodne resurse koje ima Rusija i ko će biti, ajde da kažemo, u narednih mnogo, mnogo još godina, broj jedan u svetu. Zapad očigledno se osjeća da gubi tlo pod nogama poslednjih nekoliko godina i da primat u svetu preuzima Kina na prvom mestu uz zdušnu pomoć Rusije. I jedan od glavnih načina kako to može da se uspori, baš sa njihove tačke gledišta, je da probaju da najpre potkopaju Rusiju, potkopaju poziciju Rusije, a zatim da je u potpunosti preuzmu. I to je ono što je vrlo otvoreno, plan Zapada, plan Amerike, već mnogo decenija, još Zbignjev Brzezinski je 70. godina o tome pisao,
o podeli Rusije. Ukrajinski političari govore o podeli Rusije već od 2014. nekoliko godina. Naravno, zamislite samo šta bi bilo, recimo, kada bi neki političar iz Srbije govorio o, recimo, vrlo hipotetično govorim, naravno, da bih ilustrovao situaciju. Kada bi govorio o potrebi da se podeli Hrvatska, na primjer, o potrebi da se podeli Mađarska ili potrebi da se podeli Bugarska, kako bi to bilo prihvaćeno u svetu? Ukrajinski političari su vrlo otvoreno govorili o tome da je potrebno da se Rusija rasturi na nekoliko država i da se te države stave pod kontrolu. Sve ono što je Zbigniew Brzezinski pisao i sve ovo što se dešava u Ukrajini sada je samo logična posljedica svega toga što se pripremalo godinama. U kom će smeru sve ovo ići, to je jako teško sada reći. Ono što znamo da recimo na početku ovde u Rusiji, kada je sve ovo krenulo, na početku je bilo jedno stanje šoka, jer niko nije očekivao da će Rusija da uradi ovo što je uradila. Međutim, onda su neki političari podsjetili i to vrlo plastično pisali. Probaću da ih citiram. Za Rusiju je 24. februar, datum kada je napala Rusija u Ukrajinu. 24. februar je za Rusiju 20. jun 1941. Samo kao podsjećanje, 22. juna 1941. Hitler je napao Sovjetski savez. Pre toga su ruski generali savjetovali Staljina da treba da napadne nemačku vojsku koja se nagomilala u Poljskoj i sprema se da napadne Sovjetski savez. Staljin to nije verovao i nije hteo da uradi taj preventivni napad. Preventivni udar. Ono što sada političari Rusije govore, Rusija poučena iskustvima iz toga šta je bilo tada, se odlučila da sada ne čeka 22. jun, nego da 20. juna uradi to što je uradila. Koliko je to ispravno ili nije, to je da kažem na njima ili na istoriji da odluči. Ja sam ovde samo da prenesem ono što govori ruska strana, jer kao što si rekla sama, skoro je u svetu, da se ispravim, u zapadnom svetu je skoro nemoguće čuti šta su stvarni stavovi Rusije, šta stvarno Rusija misli i šta se ovde stvarno dešava. I uglavnom dobijamo, to si sam mogao da čuješ kada gledaš neke od zapadnih medija, ima blistavih trenutaka za pohvalu novinarstvu, ali ima i momenata kada čujemo samo to da je Putin lud ili da je zlikovac i da je zločinac. To nije dovoljno dobra, to uopšte nije informacija, a nije dovoljno dobra informacija čak i da je tako, za tumačenje ovog rata. Kada govorimo o životu i stavovima Rusa, da li se primećuju neke promene u životu svakodnevnom zbog sankcija koje im je Zapad uveo? Recimo da će te promene se primetiti u vremenu koje dolaze. Nisu baš tako na jedan odmah jake da su se odmah mogle videti. Prve promene koje su se odmah osetile, to su bile dve. Jedan je prekidanje vazdušnog saobraćaja između Zapada i Rusije. To je, da kažem, prva bila. Druga posljedica je, naravno, ukidanje vize i mastera koji ovde rade i takođe dramatičan pad rublja u odnosu na zapadne valute. To je nešto što je, koliko možemo shvatiti, bilo očekivano. I to je rusko rukovodstvo očekivalo i tu su neke stvari se već intenzivno rade na tom polju da se to prevaziđe. Ono što recimo znamo to je da će vrlo skoro početi izdavanje takozvanih Beijing karata, koje su zajedničke karte između ruskog platnog sistema MIR, to je isto kao što je u Srbiji DINA kartica, tako je u Rusiji MIR kartica. Beijing kartice zajedničke između MIR i kineskog sistema Union Pay. Union Pay se koristi po celom svetu i prihvata ga ceo svet. To znači da Rusi više neće putovati u inostranstvo kad budu putovali u inostranstvo, neće putovati koristići Visa kartice ili Master kartice, već će koristiti kineske Union Pay. Na taj način preko noći s jedne strane Zapad je ocekao Rusiju i učinio je na jedan kratki rok, jedan vrlo veliki psihološki na prvom mestu i ekonomski šok za običnog ruskog građanina. Međutim, te Visa kartice i Master kartice ovde unutar Rusije rade i dalje, unutar Rusije. Međutim, njima je nemoguće kupovati u inostranstvu i njima je nemoguće kupovati online bilo šta za inostranstvo i kada, recimo, Rusi putuju, te njihove Visa i Master kartice koje ovde funkcionišu,
tamo ne funkcionišu. Međutim, sa izdavanjem ovih Beijing kartica sa Kinezima Union Pay, taj deo će se prevazići i Rusi će potpuno moći normalno, kao što su i do sada, da plaćaju u inostranstvu svojim kreditnim karticama odavde. E sada, to se u svemu tome što onda na duže staze će to ispasti ili ispada kao da su Visa i Master preko noći u trenutku izgubili preko 100 miliona korisnika. Na kratki period rusko tržište, ruska ekonomija će doživeti i doživljava veliki šok, to je sigurno. Međutim, na dugi rok svi predviđaju i ovde i narod to isto očekuje da neće biti baš tako crno kao što se čini i kao što se možda predstavlja, naročito na zapadu, ali da će zapad, naročito Evropa, kao što se spomenula na početku, biti prinuđena da plati ogromnu cenu. I pitanje da li će Evropa kao Evropa, sve ovo što im je priređeno, jer se čini da je Evropa, zapadna Evropa gurnuta u sve ovo što se dešava, koliko će zapadna Evropa uspeti ovo da preživi. Ekonomski na prvom mestu, a suština zapadne Evrope je ekonomija, sigurni smo, i meni se bar ne čini, možda grešim, ali mi se ne čini da je bilo ko od zapadnih evropejaca spreman da uzme oružje i da krene da ratuje protiv Rusa. Mislim, to je čak situacija i u samoj Ukrajini. Bez obzira što propaganda priča jedno ili drugo, da, zbog čega Ukrajinci zovu sve strance koji hoće da dođu da se bore protiv Rusa, bez obzira na njihove motive i političku pripadnost, da dođu, dobit će oružje u Ukrajini i borit će se protiv Rusa. Spominje se neka cifra od oko 16.000 ljudi. Mislim, nekako mi je logično, ako su Ukrajinci ti kojih ima 44 miliona, pa valjda oni sami mogu da uzmu da se brane. Ne treba im nekih 16.000 dobrovoljaca koji su ko zna kakvog političkog ili sličnog ubeđenja da bi došli da brane Ukrajinu. Tako da ono, vrlo je sve to izmešano i pomešano, nema tu čistog crnog i belog, i ono što sam video i što sam shvatio na osnovu svega ovoga je da generalno medijima, naročito u ovom trenutku, ne treba verovati previše. Bravo, za gotovo, to je, svodi se na onu priču, da i mi smo mediji, tako. Hvala, zato što sad imamo... Da li više... Imamo prenos iz vaga, da. Da li više veruješ sebi ili da li više veruješ svojim očima ili da. Mnogo ti hvala za ovu analizu, bilo je lekovito da čujemo prosto jednu duboku priču. Pa sad imamo problem, da. Ali dobro, ajde, probat ćemo da te narednih dana imamo češće. Od srca ti hvala za ovu analizu i mislim da će nam mnogo značiti da imamo ovu perspektivu. Aljoša Milenković, verovatno najuspešniji srpski novinar u ovom trenutku u svetu, o ratu u Ukrajini.